je želja živa? Šta radiš? Šta radim, mamir, usisavam, brišem prašnu, pa pravim ručak. A šta? Čorbu kuham. Hoćemo mi to stvarno ješ? Nećemo, sine Andrije, sad će mama fino ovo kuhati još jedno sat vremena, pa ću uzeti šerpu, krniti je kroz prozor i naručit ćemo pizzu. Stvarno ćemo pizzu naručit? To, strada, naručit ćemo pizzu! Ja sam žedan od senapt vode. Hajde, donesi mam jednu čašu vode. Pa sad sam tamo bio. A, draga se, Nada, koliko ti puta moram reći da nje miješa šareni veš i bijeli veš, pa sve mi je pobojilo. Ti ležiš, jel, nisi ni ustala ovo, babo, jel? Aj, ovo suđe stoji kako stoji. Šta ima, mama? Trebalo smeće baciti, evo, sad će odmah.